Poštovanje, dragi gledalci. Dobrodošli u novu epizodu. Za današnju epizodu sam spremio jednu stariju partiju i hteo bi ovde da pokrenem možda jednu seriju prikazivanja starijih antologijskih partije. Naime, ovo je partija između Velimirovića i Sofrevskog, igrana 1965. godine. Zašto sam baš odabrao ovu partiju? Između ostalog i u čast jednog od mojih šahovskih trenera i meni veoma Dragoljuba Velimirovića i možda i najzaslužnijeg za moj šahovski razvoj. A ovo je njegova, on je imao isto tako jednu od danas već retkih časti, da tako kažem, da se jedna varijanta zove po njemu, to je takozvani Velimirovićev napad u sicilijanskoj odbrani, pa da krenemo s partijom. Imamo malo je čudnim redom poteza došlo do ove pozicije, ali ovo je lovac C4, ovo je ideja bila Velimirovića. Inače, postavljanje lovca na C4 negde danas možete vidjeti da se naziva kao Sozinova varijanta, ali Sozinova varijanta je skopčana sa malom rokadom, a Velimirovićev napad i Velimirović je imao sasvim drugu ideju. Ovo je početna pozicija takozvanog Velimirovićevog napada. Znači, on ne igra ovde malu rokadu, nego igra potez dama E2, spremajući veliku rokadu, naravno najoštrije moguće, kako je on i voleo da igra. Znači, dama ide baš na E2, ne na D2, da bi odmah po D liniji to dejstvovao, a i da dama bude bliže kraljevom krilu. Sledilo je nekoliko normalnih poteza. Sad ne bih se baš upuštao u detaljnu analizu ove pozicije, jer to je, nije nam ovde cilj, nego ovo je manje više sasvim u redu igranje za crnog, znači skakač ide na A5 da eventualno može da uništi ovog lovca, ali isto tako priprema i B5 uz konj C4 možda u nekim slučajevima. Sledilo je G4 i B5, da. Crni ne žuri da ovde odmah pojede na B3, jer taj lovac računa može da ga pojede kad god bude hteo, a nekad je ideja crnog, ako stigne, da recimo postavi tog skakača na C4. Sledilo je G5 i sad on uzima ovog lovca, jer ako bi recimo ovde uzmakao skakača, već ga je brinula jedna od tipičnih žrtava na E6 i posle recimo uzimanja pada i pešak na G7 sa odličnom igrom belog, to jest ovde u ovom slučaju verovatno s dobijenom pozicijom. Zato je crni sad uništio ovog lovca. AB3, skakač D7, da, sad može da se ovaj skakač ovde vrati jer više ne preti ova žrtva. I ovde sad postoje razni načini danas kako se igra. Recimo može da krene beli sa H4, može top G1. Međutim, ovo je karakteristično opet za Velimirovića, ovi udari skakačima i tipične ove žrtve na F5 i D5 i E6 u njegovim partijama su mnogo puta viđene. Danas je to već ušlo u praksu, da kao to više nije iznenađenje. Međutim, ova partija je jedna od prvih koja je igrana opšto Velimirovića u napadu od 65. godine i ova žrtva je isto tako bila, mogu misliti, prilično iznenađenje za njegovog protivnika, verovatno. Znači, beli žrtva ovog skakača samo da bi dozvolio drugom skakaču da skoči na D5. Praktično ovu žrtvu sad mora da prihvati, jer ovaj skakač je vrlo neprijatan crnom. Tako da je žrtva mora da se prihvati i ovo je u redu da se prihvati žrtva i sledi skakač D5 s tempom, visi dama, visi lovac, dama mora da ide da brani isto tako ovog lovca i beli samo igra potez F5. Naime, ne vidi se, nema ovde nekog direktnog sad dobitka, iako je beli žrtvovao figuru, on je samo postavio skakača na jako dobro mesto, otvorio je linije i njegove figure su aktivne. I ovde je već usledila odlučujuća greška, naime Sofrevski verovatno prvi put se sučeljavajući sa ovakvim načinom napada nije shvatio baš šta ga čeka i odigrao je potez rokada koji izgleda sasvim normalno. Znači, beli želi da napadne po E liniji, on je sklonio tog kralja, međutim to je, vidjet ćemo i zašto, odlučujuća greška. Ovde je jedini potez lovac B7
odmah se obračunati sa ovom najopasnijom belom figurom, a to je skakač na d5. Po današnjem stanju teorije, čak i ako uključite kompjuter, on će vam ovde reći da je pozicija jednaka, ali naravno pozicija je veoma, veoma oštra. Znači ovako ide recimo neka primjerna varijanta f6, da se pokvari struktura crnom i da se obezbedi da ovaj kralj bude uvek u opasnosti. I sad recimo jedan miran potez, top h1, sa idejom da se skloni ovaj lovac pa da se napadne tačka e7. Ovo jeste bila ideja poteza lb7, da se uništi ovaj skakač. I u ovoj poziciji, iako beli ima čistu figuru manje praktično, bez ni za pešaka, kompjuter kaže da je pozicija jednaka i dan danas se igraju ovde partije u ovoj varijanti i vode se diskusije. Međutim, da vidimo šta je bilo u ovoj našoj partiji. Posle male rokade, Sofrevski se verovatno nadao da će uskoro igrati top e8 ili skakača postaviti na e5 i da će uspeti da, ili lovac b7, da se obračuna svojim konjem. Međutim, sledilo je f6, opet za današnje prilike tipičan udarac, jer tera crnog da kvari poziciju oko svog kralja i praktično obezbeđuje belom da se otvore G linija, što je od odlučujućeg značaja. I sad sledi potez lovac d4, znači elimirajući žrtvu, ali sad ne žuri da odmah jede na f6, nego igra lovac d4, napadajući na e7. I lovac dolazi na ovu dijagonalu, kontrolišući ova veoma važna polja. Da, znači sad visi lovac, opet je Sofrevski odigrao jedan logičan potez skakačem na e5, da otvori sebi ovog lovca, postavlja svog skakača u centar, on je spreman verovatno i da žrtvuje ovde neku figuru, samo da bi se odbranio, ali vidjet ćemo već nema spasa. Znači posle poteza gf6 sad se otvara G linija, naravno preti da uzme na e7, tako da crni je prinuđen da igra ovaj potez i sledi uvođenje praktično poslednje figure koja ovde ne radi, top ide na g1 sa tempom. Znači šah je, crni ima naravno samo dve mogućnosti, ili će se zakloniti lovcem ili će igrati kralj h8. Ako bi igrao kralj h8, ovde je dovoljno recimo lovac b6 s napadom na damu, dama se ne može skloniti na neko polje jer visi ovaj lovac. Ako bi igrao recimo potez lovac g5, može samo da skloni kralja i recimo posle poteza ovako nekog top g5. I u ovom slučaju pozicija crnog je potpuno izgubljena jer beli je vratio sav materijal, znači sad imamo potpuno isti materijal, međutim poziciono ovaj skakač na d5 potpuno dominira, kralj je u veoma oslabljen, preti skakač c7, ova pozicija je potpuno izgubljena za crnog, tako da on nije igrao taj potez top kralj h8, nego je igrao lovac g7. Međutim, sledi sad već razaranje lovac e5, d5, dama jede na e5 i tačku g7 ne može drugačije da zaštiti nego da igra potez f6, ali posle ovoga skakač e7, otvarajući put ovom topu, visi dama, kralj je opasnosti i opet sad ovde imamo dve varijante, znači jedna je ovo da ide kralj na h8, to bi možda bila glavna varijanta, mada je drugi potez igran u partiji, ali posle top d8 crni nema vremena da pojede ovu damu nazad, jer posle top f8, lf8, iako ima figuru više, on bi dobio mat na g8, tako da je Sofrevski odigrao kraljem na h7, ali posle dama h5, on je ovde predao partiju, mada ja bih hteo da pokažem varijantu do kraja, jer je dosta lepa i siguran sam da Velimirović ne bi se ovde recimo na ovaj potez može da uzme na d8, siguran sam da se Velimirović ne bi s tim zadovoljio, nego je vjerojatno ovako završio partiju top g7, kralj je 6, jedini potez, dama na e2 šah, kralj jedini potez na f5, dama ide sad šah na g4, jedini potez je ovako i forsirani mat u nekoliko poteza, znači sad ako kralj ide na ovde dobit će ovako mat, a ako se kralj vrati nazad na e5, sledi dama e2 i top f1 mat. I kao što vidimo ovde u završnoj poziciji, koja kažem nije se desilo u partiji, ali posle kralj f7 Sofrevski predao, ali
posle onih nekoliko žrtvi, crne figure su još na početnim poljima, bele figure su izvele smrtonosni napad na Crnog kralja. Evo, to bi bila ova partija, znači prva partija igrana u takozvanom Velimirovićevom napadu, pa da, evo, za mlađe naše gledalce da znaju da je ta varijanta, znači, nastala negde 1965. godine, a koje danas budu primenjivali, da znaju ko je izmislio i ko je prvi počeo da igra. Toliko za sada, vidimo se u narednim videima.